Pre. E, toga se sveš, rekao, samo nemoj da mi druga diraš, da dođeš u situaciju da ispadne. Znaš, e, to. Ja, što najgore, razumi mi je zato što se meni isto desilo na farmi, znaš sam te. Dobro, otišaš ti... Da, ja sam, da. Posle još bilo još veće stanje. Da, ti si sprdao. Povali se tu jedno 5-6 riba, ono je naletela Ana Marija i onda tu ušli se u vezu. I onda je to bilo ozbiljno i gurao se koliko? Dve godine. Ali se ja zaljubio da budu na farmi. Tako ja sam, kada sam izašao s farmi. Da. Pa dobro, ne znam kada sam zaljubio, ali bio si s njom dugo. Da, dve godine. I volio, bilo to bilo ono... Jevi ga, brate, život. Čivot. Ne možeš ti da kontrolišeš to srce, brate, i oči. Ti ne možeš mozak da kontrolišeš. Ja vidim preko puta vi iz ono, znaš, ono, i to traje koliko već, koliko ste već, 2 mjeseca, 3? 4. 4, idi jeba, 4 mjeseci, brate. Ovde? Farma 3-4 mjeseca. Si lud. Za ovde ti kažem sa Ivom, bre, koliko? Pa ne, ovde 4 mjeseca, ali ti kažem da i farma traje 4 mjeseca. Ma govori ti za ovo, za Ivu, sad. Spavate zajedno, tu ste ovo, ono, vidi bre, to veza jebate. 24 sata zajedno, šta znači to? Si lud, jebate. Ozbiljna veza, brate. Iako to nije izgledalo ozbiljno, tebro, opet. Brate, ja ne mogu sad. Šta radim sad, ja ne znam šta radim. Pa, ja kad bi se zaljubio, brate, kad bi se ono primio na ribu, ne bi mi bilo sve jedno, brate. To ponašanje tvoje, brate, ne znam, svako bi se ponašao kao i ti. 100%. Mene zanima, bre, kako se pada napilo, zanima mi uopšte to. Šta je bolje? Naravno. Ko se vodi time, on je, brate, debil, brate. Da, ne mislim ja da ona baš i nema neke emocije. Ona ima, nego... Ne znam, to prikriva to. Ja bih volio da mogu da prikrivam da me boli kurac, da se ne razumeš. A ti osjetiš prema njoj? Da, ali ja ni ne mogu da se foliram. A da ti vidiš u njoj da ona ima... Da, brate. Osjetiš? Pa ona je rekla da ima emocije. Nema emocije, ja ne bih bleo, jebi ga. Stisnu bi muda, brate. Čuti Kenje, što kaže moj čalak. Čuti Kenje. Kad si znao što si sravo. Samo neću nju da napadaju te, bra. Ja sad, ono ispada, brate, neka veštica te, bra. Nogama i rukama je braniš bez crnim stolom. Ne, ja to ne želim te. Bez obzira na sve, boli me kurac. Ja reč za crnim stolom nisam ništa posle rekao. Stalno sam tu uz vas. Vidim da si ti happy ovom, da si sretan, brate. To mi je bitno, znaš. Veruj mi. Pa vi vaše probleme, brate, rešavajte. Samo ne bi te rešavati oko ovo danas. A jebi ga, brate. Dobro, desilo se, ajde. Neće biti više to. Vidite da će se vi pomiriti ponovno. Ma, nebitno je to, brate. Pa je sad tako, da. E, gdje da stavimo? Pa uštekaj negdje. Skini mlade još prvo, bre. Dao mi Stefana, ne mogu da nosim do kuće, da bi mi ovi video ne. Šta će do kuće? Stavi ovdje, bre. Pane, gde? Pa vamo. Gde? Razumiješ? Ćao. Ćao. Što bi rekao Janjuš, šta je ovo, druže? Šta je ovo? To mu najče, šta je ovo? Meni je on toliko smiješan kad se nervira, te bra, glupo mi se smijem. Kad god se nervira, meni je on najsmiješniji te. On je smehoteka, samo tako. Pa šta je ovo, ljudi? Čovjek sprda, bre. Ali upropastili su ga skroz, brete. Napasti se sa svih strana, brete. Sa svih strana su ga iznapadali.
upropastili ga. Me ga žao. Što mi znači? Ja si imam pitanje ovako. Sve ih iznepušavao. Jebem ti majku, jebem ti mater. Kralj. Ne znam, ja ga gotivim. Ja isto. Hoćemo unutar? Ajde. Šta je ovo?